Tako da mi je Medenica za sada super igrač i više volim nju kao... Jasmina Medenica! 156 zarez. 56 zarez, wow. U čemu? Ko će ispadne? Da, koji su Franjo? Ja mislim da Jasmina neće da ispadne. Ja se iskreno nadam da neće da ispadne jer meni gori Instagram i Facebook i Twitter i sve mi god da. Mnogo ljudi, mnogo kolega podržava Jasminu Medenicu. Evo Jovana Pajić, naravno naša drugarica, mi piše da pozdravim Medenicu, da navija za nju, da možete na njenu podršku da računate i mnogo divnih ljudi voli Medenicu, tako da to je negde naša najveća satisfakcija. Ako tako nastavimo, vidi, Medenicu za predsjednika. Idemo da ova devojka je tu i... Da vi ostajete na farmi i imate 79%. Dobro večer svima, dobro jutro onima koji su u Kaliforniji. Evo, ja sam ovdje u Beogradu neko vreme i naravno pročula se da sam tu. Zovu novinari sa svih strana da dam intervju o zadruzi, E sad, znate kako su novinari? Oni vam daju pitanja, vi odgovorite, a Bog zna šta će oni da stvarno napišu. E sad, pošto sam ja već tu i pošto gledam farmu, zadrugu, a imam svoj YouTube kanal, zašto ja to ne bi lepo snimila i njima dala? Ili neka dođu na moj YouTube kanal pa neka vide. Bože, odakle da počnem? Ajde da prokomentarišemo danas šta se desilo sudiju da ide sa Majom u zatvor. E sad, gospođa sudija je bila veoma tužna. Vidi se da je možda očekivala, a možda i nije. Znala je da ako ode u zatvor sa Majom, koja je dobila veliku podršku zato što je sasula mleko i šerpe Marku na glavu. Sva sreća, Marko se nije povredio. Ali na osnovu toga verovatno će zadržati, mislim glasovi publike će biti za nju, više nego za gospođu sudiju. I ja sam odlučila da dam neku moju izjavu, da dam neko moje mišljenje. Hvala, znam da vam se dopada moja kosa, to je perika. Da dam neku moju izjavu o svemu tome što se dešava. Vidjeli smo da je Maja sasula šerpu sa mlekom Miljkoviću na glavu. Pre toga Miljković je dobio šamar, pa je posle, kad je dobio mleko po glavi, pao. Dobro, nije se povredio, sva sreća, ali jeste bilo smešno. Sad zbog toga, kako Milan Milošević kaže, svi dele taj video. Čak kaže i možda i Madonna podelila taj video. Come on. Tako da je gospođa sudija danas tužna, otišla u zatvor. Mogli smo da vidimo koliko je ljudi licemerno, veoma licemerno. Neki su je ljubili u obraz, kao da se oproste, jer su sigurni da će ona otići, jer Maja je sada popularna zbog tog mleka. Toma je hteo da je pomogne da prenese stvari, pa je onda pitao, rekao joj da vam zadržim ja ovu hranu ovde, pa ću vam dati kada bude trebalo. A gospođa sudija je rekla, ne, poneću je sa mnom u zatvor, verovatno ću biti gladna. Eto, a Toma je hteo verovatno da uzme nju hranu. Bože, to je hrana. Pa je onda Miljana je poljubila gospođu sudiju i počela da plače. Da li plače zbog sudenice ili možda plače jer još ne zna da li je trudna. Još čeka da dobije test
čak i Ognjenu rekla danas kad je Ognjen došao da joj produkcija donese test. Vidjet ćemo u sljedećih nekoliko dana da li ona stvarno ne može da ide u WC ili je trudna. Devojka se zabrinula. Plače, Bože. Verovatno ima Miljana neke svoje razloge zašto plače. Tako da je to sve šušu migu situation. Mnogo sam razočarana u mnogi ljude. Razočarana sam i u Staniju. Novinari su me pitali o Staniji. Ja sam sa Stanijom u Farmi 6 bila veoma dobra. Dok nisam pogledala celu Farmu 6 i shvatila da ona meni nikada nije bila prijatelj. Čak što više da mi je postavljala klečke gde god je mogla. Ali dobro, Stanojka kao Stanojka, ili kako je zovu, Serojka. Ne, oni tako nju zovu, sad nije to moje da ja to izmišljam imena. Samo mi je malo čudno to što je ona podsmejava ljubav između Sanje i Matore, a njena najbliža saradnica voli žene. Mislim, tako sam čula, da je njena najbliža saradnica, sad nije važno, ne moram da govorim ime, voli žene. Ja sam za svaku ljubav. Ako je ljubav između žene, podržite. Ako je ljubav između muškarca, podržite. Šta nam drugo preostaje? Onda su me novinari pitali o tim famoznim nogama. Kažu, kako si Jasmina mogla da pereš noge Kristijanu Goluboviću? Ajde da i to odgovorim jednom za uvek. Kristijanu u Farmi 6 nije bilo dobro, imao je neki stomačni virus, ležao u krevetu ceo dan, hteo čovjek da opere noge. Mi smo imali samo jedini lavor i taj lavor je bio bušan. Znači, rupa je bila u lavoru. Ali, pošto sam ja bila njegov prijatelj i on meni je bio prijatelj, i ja znam da on kao veoma pedantan čovjek ne može da zaspi ako ne opere noge, ja sam lepo stavila vruću vodu i hladnu vodu u taj lavor koji je imao rupu. Donela taj lavor žurnim korakom da ta voda ne iscuri iz te rupe u lavoru, stavila na pod i on je stavio noge u taj lavor. I pošto je samo malo bilo vode ostalo jer je lavor bio bušan, ja sam pljusnula tu vodu ka njegovim nogama. Ako je to pranje nogu, please. Ja sam mogu da kažem da sam ja jedina žena iz te kao neke družine koja može i dan danas njegovu suprugu da pogleda u oči, a da se ne osjeća postiđeno. Ja nisam bila ispod čaršava ili jorgana sa Kristijanom, ja nisam skakala na dušeku u gaćama pored Kristijana. Ja sam totalno čista pred Bogom i pred narodom. I on to zna. On je meni bio prijatelj, ja sam njemu bila stvarno prijatelj. I to je to. Znači, to smo završili. Šta vas još interesuje? Ajde da nešto ostavimo i za sutra, pa da pričamo o tome. Sve vas volim, sve vas ljubim. Zapratite na moj kanal Jasmina USA. Ima puno toga što mogu da kažem, jer na kraju krajeva ja sam i kompetentna da pričam o tome, pošto sam već bila u realitiju televizije Pink, u reality programu zvana Farma 6 i Farma 7. Sve vas volim, sve vas ljubim, budite zadovoljni i srećni, vodite računa o svojim životima i brinite jedni o drugima. Ćao, čao!